Šta moramo učiniti da bismo pošli zaista u borbu protiv korupcije? Pa to ono pravna država od ponedeljka pa će biti. Šta moramo uraditi? Hajde da počnemo od tih izbora. Prvo glasati za one koji su odgovorni, koji nemaju mrlje u karijeri, bar ne ove afere, ali nažalost glasamo za one koji su se dokazali više puta da imaju afere, da imaju i putera na glavi, i oraha u džepovima, svega. Znači da se sastavi baš jedan kolač korupcije od tog putera i od tih oraha po džepovima. To je, da kažem, prvo ako govorimo u ako bi sad upotrebilo onaj stari partizanski rečnik i metod na četiri sve strane sveta u ovoj Bosni i Hercegovini, neću reći povešati, bilo bi pregrubo, ali izvisiti te i staviti javno te slučajeve najgore korupcije i presuditi im, jer ništa bez toga ne može. Reforma pravosuđa, videli smo kako smo je dobili, znači dobili smo je nakaradno, na nakaradno, nakaradno je sve živo postavila, pa smo znači deformisali, a ne reformisali, a kad će ta nova, e to niko ne zna. Međutim, kažem, dogod ne vidimo najkrupnije slučajeve presuđene, neće ljudi imati veru da je nešto tako moguće uopšte. Je li problem i to što i ti slučajevi koji se sude i koji dođu ponekad na sud, završe ili završe nekim, rijetko završe osudama. Evo imamo slučaj respiratora, on je završio osudom, prvostepenom još uvijek. Prvostupena još jeste, uvijek. Ali najveći dio njih zapravo ti procesi toliko traju da kada završe mi ne znamo zašto su počeli. Ne samo to, nego više nije u pitanju. Ranije je bilo ono moraš imati svog sudiju, nađi. Ne, sad nađeš svog tužioca. Jer ako je loše pripremljena optužnica, naravno da će se to padati na sudu. Ako ne u prvostepenom, u drugostepenom postupku, padne. I onda se svi kao čudimo šta je. Ali niko ne čita da vidi kako je optužnica napisana. I sad je najbolje imati svog tužioca. I onda si miran, ne moraš ni o čemu da razmišljaš. Vidjet ćemo šta će biti s respiratorima. Je li tu ima manjkavosti mnogih? Da se išlo na to nesavjestan rad u službi, to bi čisto i odbranjivo je i moglo da ide, ali sve ovo ostalo je, verujte mi, upitno. Bar ono što sam ja iščitala. Znači, da vidimo prvo kako je spremljena optužnica, pa tek onda da vidimo ko je sudija, zašto je sudija i šta je presudio taj sudija, odnosno sudsko vijeće.